Polju. Nalazimo se ispred vrtića Noeva Barka, gde ću da pitam predškolce šta je za njih škola i šta su ocene. Šta je za tebe škola? Učenje i drugari. A šta je za tebe škola? Za mene je škola domaći zadaci. I još da bi položila domaći zadatak treba da uradiš ono što ti je zadato. A ako ne znaš, može da ti pomogne mama ili tata. Za mene je škola neka zgrada poput vrtića, samo što kraće traje i posle nje se ide u boravak, a ne kod kući i tamo se uče mnogo više stvari nego u vrtiću. A koje stvari se tamo uče? Tamo se uči nešto kao što su sabiranje, množenje i onda i strani jezici. A šta su za tebe ocene? Kad je neko bolji od nekoga drugog. Naprimjer, neko ima 4, a neko 5. A šta je za tebe bolja ocena? 5 ili 4? 5. Da li jedva čekaš da kreneš u školu? Da. Čuli ste šta predškolci misle o školi? Tek će da vide. Za Mali dnevnik, Vasilije, studio.